Aurora, hoćeš li ti da najaviš vlogmas broj 8? Dobrodošli, dobrodošli! E pa ljudi, kao što vam je Aurora već rekla, dobrodošli u 8. dan vlogmasa. Evo je dolazio. Jo? Kako se smeje kad vidi kameru, to je strašno. Pogotovo ne daj Bože sebe da vidi, pa to je strašno. Evo, evo, vidite ruku, čekaj. Evo, ajde, ajde. Ajde, dođi. Da li je realno da se sad postidala i otišla? Uglavnom, htela sam da kažem da smo trenutno u mom radnom prostoru koji je u slopu, naravno, njeno boru. Samo da ugasim jer se tači da mi ne bi lupili copyright, nikad se ne zna. Danas imamo, odnosno od juče popodne imamo užasnih problema sa SBB-om. Naime, internet mi ne radi, kažem od juče. Bukvalno je prestao pola sata nakon što sam izbacila video. Ovo, to je za vas faktički preključe. I baš sam se ona uplašila kako šta se dešava, zašto sam offline sve vreme, zašto nemam konekciju. Tako da će Dalibor da ode danas do SBB-a da vidi šta se dešava i nadam se da će mi uključiti danas da bi mogla da vam izbacim video. Editovala vam Empty se, što se nadam da ste gledali već uvoliko u odnosu na to kad izbacujem ovaj vlog. Juče vam ništa nisam snimala da sam za vas preključe. Tako mi je dan nešto bio bez veze, nigde nismo išli, bukvalno sam izašla samo jednom u prodavnicu sa Aurorom po hleb i tu smo kao nešto malo prošetala, tipa pola sata, ništa specijalno. Sređivala sam kuću generalno od poda do plafona, apsolutno sve, tako da to sam bila u fazonu šta da vam snimam vlog, tako da kažem, odlučila sam se za tematski. What the f*** is this? Nebitno, odlučila sam se za tematski. Tako da, hvala Bogu što sam nasnimila nekoliko da imam kao neki backup. Ali danas snimamo vlog, zato što ćemo danas, Dalibor i ja, da idemo prvi put u životu u Lidl, od kad je došao u Srbiju, a i pre toga nismo nikad bili ni on i ja. Čekali smo iskreno da vam kažem da malo prođe penzionere, želje i volja za Lidlom, pa tek onda da idemo da se ne guramo sa njima i sa Bijevom, da se tučemo, spilećemo i ostalo. Kakve sam priče čula, stvarno, no thanks. Tako da, eto, ići ćemo danas i mogu vam reći da sam baš uzbuđena. A drugo, treba da odemo da leto šopa da kupim pelene Bambo i maramice, zato što su mi nestale. Nestalo mi je jedno i drugo prosto, tako da to moramo hitno da odemo da uradimo. Imam još par pelena, ali maramice nemam uopšte, potpuno smo potrošili. Tako da, šta da se radi? Odo da editujem vlog. E da, nisam vam rekla, što se tiče programa u kome editujem, Vegas nije povezan sa internetom, tako da hvala Bogu mogu da editujem i da renderujem, što ću sad da uradim, pa onda cigne internet samo da ga uploadujem na YouTube i to je to. Aurora mi se razbolala, juče imala katastrofa, temperaturu cijelu noć, znači stvarno noć je bila pogubna, ako vidite područak ili nešto, to je to. Gori temperatura, nosi curi, ne dadaju se izvade slinice s onim aparatićem, ne dadaju se generalno maramicom, obično nosi, ne da ništa. A ne može diše. Ja, to je bila takva borba, sinoć, katastrofa, ali dobro, bar je danas spavala do 9, ako ništa drugo, to je spavale smo obe do 9. Tako da, to je dobro. Ništa, ajde da vas ne smorim, odu da nastavim da editujem, to mi je jako bitno da završim. Pa šta je bilo? Pa si realna sa svojom slatkoćom. Pa si realna. Jo, što je ta beba lepa. Sprema se da uzme telefon. E da, nisam rekla, hvala Bogu, dobro mi je od jutros, nema temperaturu. Mislim, nos i dalje curi, ali nema temperaturu, to mi je najbitnije. Ajde, idi da si igraš. Ja, ljudi, htela sam samo da vam kažem jednu stvar. S obzirom na to da nisam primetila da je bilo komentara, ali ako nije, bit će. Vezan s to što se Aurora šeta po pločicama i što sedi na pločicama, mi naime kod kuće imamo podno grejanje, tako da su nama pločice apsolutno uvek tople. Ljudi, upravo smo na pumpi, Dalibor je otišao sipa gorivo, pa sam samo htela, ju. To vam kažem par stvari. Prvo, krenuli smo napokon iz kuće, verovali ili ne. Imamo tri obavezice. Prvo, voditi Auroru na šišanje, zato što rekla sam šišti upadaju u oči. Htjela sam da je vodim kod Ugljiša, ali gleda da nećem uspjeti zato što on ima mnogo posla. Prosto mi smo se organizovali u trenutku. Ono, neću ni da ga pitam, znam da nema vremena. Evo ga Dalibor. Drugo, treba otići u Letoshop po pelene i maramice, mislim sam to rekla. I treća stvar, treba otići u Lidl. Prvo smo krenuli u Letoshop da bismo uzeli to, zato što Aurora spava, kao što možete vidjeti. I onda nam je najlakše da... Čekaj, pa samo da ispričam, pa onda krenu. Evo, neću, samo da upalim grejanje. Najlakše nam je, pošto ona spava, da neko da zove samo uđe u Letoshop i uzme šta treba, da prosto nju ne bismo... E sad, sve ostale obaveze, naravno, zavisi od toga koliko će ona spavati, pošto smo u Lidl, tad idemo svi zajedno, logično. Tako da... Vidjet ćemo, ali za sada prva stanica Letoshop.
neću bez tebe. Evo. Neću bez tebe. Ajmo, idi tada. Ajmo, sad idemo. Ajmo. Ajmo, idemo u kupovinu. Ajmo. Ali sad držite ovako. Ma ne, nije to. Nećemo uzeli korpu. Uzet ćemo ona kolica da može da sedne, da se vozi u njima. Vozimo se, vozimo, vozimo se. Aurora, lepotice. Uzeli smo malo da predahnemo, a? E? Kako svoje. Ajmo dalje. Ajmo. Ajmo, dalje bre. Da vam pokažem našu korpu, mislim ovako bez veze, ima jako malo stvari, zato što uopšte nismo lošili u kupovinu, kupovinu samo bez veze, kao što možete vidjeti. Ušle, neki muslin, sunđer za dobu, sapon, kupere, deterđen, čips koji neče nikad nije kupio, nikad ne jedemo, kao ajde, dalje bude proba neki novi. Ovo je spanač, ovo je lignje neke, ovo je neka čokolada za koju smo dobili preporuku neke žene, pa ajde da probamo. Ubrusi su kići za bebu, ovo što nam pomožete šta će tu, tako da ovo ćemo zanimaditi i to je to. Kažem vam, brzinsko bez veze kupovina, ništa specijalno. Setamo se malo. O Bože, koliko je samo slatka. Hoći. Koliko je samo velika. Hoći. I poslušno. Hoći da budeš vulkanizer. Kamelja s gumu. Hoći se. Šta ti treba lepo da zalepiš gumu? Ne, možete samo da se sklonite od tuđeg auta? Mislim da će da bude limar. Pregleda limariju od ovog auta. Evo ljudi, idemo polako kući, odnosno idemo da poplaćemo još neke račune i onda idemo kući. Nismo otišli kod frizera, sve ostale obaveze planirane za danas smo završili. Dalibor nakon što nas ostavi ide da radi, tako da mislim da ću ovdje da odjavim današnji vlog. Znam da nisam mnogo snimala, ali svakako nisam ni planirala da danas bude poseban, odnosno zaseban vlog. Tako da snimam vam sutra prekosutra, vidjet ću dok ne budem bila zadovoljna materijalom. U svakom slučaju, ništa, vidimo se sutra. Dobro jutro ljudi i dobrodošli u, pa isti dan vlogmasa. Samo sekundu prođem, ne mogu da prođem od gospođice. Danas je čudan dan, ali bih za početak ovog dana želela da popričam sa vama na jednu temu. Mislim da je trenutno 11 sati, ja sam ustala oko 8 s tim da sam sređivala kuću. Evo sad sam završila s usisavanjem, sad sam sebi napravila kafu i žela sam samo da popričam s vama. Htela sam uzmem gutlje, ja sam shvatila da je vjerojatno vrela, jer sam ovaj put stavila slučajno više vode nego mlijeka, nebitno. Svaki put kad se pojavim u vlogu, ja to nekako zažalim. Uvijek sam u fazonu, bože, zar nisi mogla da izvojiš 5 minuta da se upristojiš, ali ne mogu. Znači, prevazila sam zbog sređivanja i stvarno ne mogu sad preko toga da staneš minku, moram svačka malo se ohladim, a telefon sam uzela odmah, automatski. Ovako, vidjela sam komentare na... Na račun jedne stvari, ispod mojih videa, i to sam već sad vidjela ispod nekoliko videa, i želim odmah da razjasnim da ne mislim da je to hate komentar, stvarno ne mislim. Znate da sam evo otvoreno po tom pitanju da mislim da je hate komentar, rekla bih da raspravljamo o trenutno hate komentaru, ne. Želela bih da porazgovaram o komentaru koji sam vidjela, a to je sljedeće. Dakle, snimaš tematske videe, to nije tema vlogmasa, da li vi znate ljudi u Srbiji šta je vlogmas, bla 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 bla, evo ovako. Vlogmas je snimanje 24 dana konstantno do njihovog, dakle, katoličkog Božića, pošto su, čini mi se, Amerikanci to izmislili. Dakle, izbacivanje vloga svaki dan. Prvo, ono što želim da vam kažem jeste da sam svesna, da sigura sam ja i sve moje kolege znamo šta je, recimo, po definiciji vlogmas. Drugo, svi smo svesni da živimo u Srbiji gde ne znam šta bismo vam prikazali 24 dana, pogotovo zato što mi snimamo 31 dan, a ne 24 do naše nove godine. Tako da to ti je još 7 videa više. Šta sam još htjela da vam kažem? Također, ja sam vam rekla u mom vlogmasu broj 2, pogledajte taj video ako niste, ja sam vam rekla da kako izgleda taj vlogmas, tako izgleda uglavnom moj život i moj dan. Dakle, imam malo dete, moj muž radi, ja sam po ceo dan sa tim detetom i prosto mislim da biste me okačili od terazije, na terazije, mislim, bukvalno biste me obesili kada bih vam ja svaki dan snimala takav vlogmas.
zato što prosto ste me napljuvali na tom jednom gde sam vam prosto prikazala kako realno izgleda naš dan. S druge strane, mislim da smo prilično svi zajedno svjesni da to ne možemo da izvedemo. I treća stvar, zašto smo mi ubacili tematske videe? Ja verujem, evo ja pričam o sebi lično, a verujem da su i moje kolege uradile to iz istih razloga. Razlog jedan je pomenuti malo pre, naravno, zato što ne možemo da izdržimo 31 vlog u toku decembra, jer biste vi umrli, mi bismo umrli, vi biste nas obesili i tako dalje. Tako da, eto, mi smo ubacili tematske videe prosto, evo, ajde, ja ću pričati o jedini u moje ime. Aurora je tu. Presletka kao i uvek. O, zašto se uvek ne smeši kad vidi kameru? Preslatka si. Tako da mi smo bacili tematske videe prosto kako vama ne bi bilo dosadno da gledate naš koliko toliko dosadni, evo ja pričam kažem u svoje ime i život. Tako da nemojte zbog toga da se ljutite, to je samo za vaše dobro. Eto, sad kad smo razjasnili to, apsolutno, apsolutno. Sad kad smo to razjasnili, ja mogu da sedam da pijem svoju kafu. Preslatka je. Naslonila mi je glavu u krilo. Čekaj. Jasno vam je da juče nismo stigle da se ošišamo. Lepotice. O, dušo moja. Uglavnom, što se tiče današnjeg plana, ja mislim da ću vam se javiti tek večeras. Mislim, večeras, za 6 sati. Zato što u 7 idem sa Dinom u bioskopu Cineplexa, naravno, bože, svašta, jel te? Idemo da gledamo Bohemsku rapsodiju. Prošli put kad smo gledali film, rekla sam, odnosno John English, rekla sam da ćemo već za koji dan da idemo da gledamo Bohemsku rapsodiju. Ispod tog videa kad smo snimali taj vlog, ne znam koji je to bio dan, koji je to bio vlogmas, tačnije, koji video, ali znam da sam dobila super komentare i privatno u DM-u i ispod videa da je Bohemska rapsodija super, tako da se sad baš radujem da idem da pogledam taj film i naravno da ću vam javiti utiske. Tačno je 5 sati, tačnije 5 sati i 10 minuta. Aurora je budna, video je sad ovog trenutka stavljen da se renderuje. Idem da spremam ručak, mislim ručak nije baš ručak, bukvalno Aurora i ja smo jele. Nego mislim za Dalibora kad bude došao s posla, pošto će doći oko 6, a Nina dolazi po mene oko 6.15, tako da moram da završim ručak i moram malo da se upristojim, pošto idem ušće, jel te, pa koliko toliko da izgledam, da kažem, pristojno. Tako da, that is going to be a challenge. Definitely. I tako se Nina i ja dogovorimo da lepo dođemo na vrijeme. I došli smo na vrijeme, što je najgore. Došli smo 45 minuta ranije prije početka filma, kao da imamo vrijeme da kupimo grickice, na vrijeme uzmemo karte, sve. Kad ono... Na vrijeme odemo u Samsung prodavnicu, da ja pogledam nešto, kad ono... Ćorak. Dolazimo, ja sam bila za Black Friday u Ušću. Ovo je nezamislivo u odnosu na Black Friday, nema mjesta. Ljudi, mi smo se motale pola sata na parkingu. Ja mislim da se nešto deli za džabe. Idemo sada pročešljamo. Javit ćemo ako se javi. Pardon, javit ću ako se deli nešto. Ljudi, sve nam se vraća za prošli put kad je bilo prazno. Nije realno. Ovo je red za rezervacije koliko ljudi ima. Ovako, upravo smo izašli iz sale, kao što možete vidjeti, definitivno da kažem par stvari. Što se tiče filmu Bohemska rapsodija, postojale su neke stvari za koje sam mislila su vezane za ovaj film, ali nisam bila sigurna, nisam htjela ništa pričamo napred. Bohemska rapsodija je film koji opisuje život glavnog pevača grupe Queens, koji se zove Fred Mercury. Javljam se ja 5 minuta kasnije, imali smo malih prekida. Htjela sam da kažem da u filmu možete vidjeti kako izgleda njegov život prije ulaženja u grupu, kako izgleda sam proces ulaženja u grupu, njihov početak, kako su oni rasli u stvari i na kraju ono što vjerojatno svi znate, naravno, od čega umre i tako dalje. E sad, ono što ja mislim jeste da je malo bez veze kraj filma, njihov posljednji, koliko sam ja shvatila, koncert ili ti najveći koncert je posljednja scena u filmu, što je meni lično bez veze, ali ono, okej, mislim, film je generalno super, samo što ja nisam bila neki, mislim, nisam bila niti sam neki njegov preterani fan, pa mi samim tim film nije nešto preinteresantno, šta ti misliš? Ja sam očekivala da će više biti pesama, pevanja, više sam se tome nadala, jedno sam čekala kada će da peva Beyond the Champions i to je bilo na kraju, ljudi. Pa ko bi ocenu davala 1-10? Pa ne znam, onaj ko obožava generalno rock muziku i ko obožava njega kao karakternog likača, jel te, od te grupe. Ja mislim da ćemo se svidjeti, ali verujem kogod je bio opčinjen sa grupom da čita o njegovom životu i da zna šta se sve rešavalo, ali vredi pogledati ko. Slažem se, da. Ja bi dala 7,5 recimo, a ti od 1 do 10? Pa ne znam, ja bi dala 8. Dobro, okej. Eto, to je to što da vam kažem. Ljudi, ja se izbijam za ovako javljanje, trenutno 2 sata ujutro editujem vlog i upravo sam ukapirala da nemam odjavni snimak, odjavni deo, outro, kako god, nikad mi se to ne dešava, nikad ne zaboravim to da snimam. Ali valjda u gužvi svemu nemam pojma, uglavnom, eto, želim da vas pozdravim i da vam kažem da se svakako vidimo već sutra.